Zima se kalendarski bliži, ali građevinski radovi na uređenju budućeg sajamskog prostora nisu prekinuti. Koriste se poslednji dani sa temperaturom u plusu da se završe radovi predviđeni prvom fazom projekta. Podrazumeva pre svega energetsku efikasnost, dakle oblaganje celog objekta, kasnije zamenu stolarije, imamo peskaranje krovne konstrukcije i bojanje zidova unutra. Naravno, tu dolaze u tu celinu kasnije i uređenje aneksa, opremanje sajamskom opremom, razglasnom, rasvetom takođe, ali to ćemo u narednim fazama, nadam se da ćemo za sada ovo završiti i naravno one toalete gde je tender, ja mislim, završen prekjuče, uredit ćemo toalete tako da će sala biti funkcionalna, ali da bi bila u pravom smislu reči sajamski prostor, event centar kakav Pirot zaslužuje. Prva faza finansirana je kroz program EUPRO Plus, a radovi su vredni oko 30 miliona dinara sa PDV-om. Dalje opremanje radit će se sukcesivno, jer je namera gradske uprave da se za to obezbede sredstva iz donacija, evropskih i državnih fondova. Ovaj prostor imaće višestruku namenu. Pre svega promocija sira, kačkavalja, peglane kobasice, ćilima, promocija pirotskog preduzetništva, znači tu će biti sajmovi zapošljavanja, profesionalne orijentacije, sajam knjiga. Želim da ovaj prostor ima i neke svoje druge namene, da bude rezervni prostor za neke aktivnosti koje se dešavaju na otvorenom prostoru, ako eventualno padne kiša, dakle da umanjujemo sve rizike koje imamo tokom leta, ali zašto da ne, da imaju svoju komercijalnu namenu, a kasnije sve ono što dobro padne na pamet građanima Pirota, da se dešava ovde možda novogodišnji vašar za naše mališane. Zapravo na tom projektu mi imamo kao jednu soft meru osmišljavanje programa sajamskog prostora. Želimo da za početak imamo nekih 6 sajmova, u 2 meseca jedan. Sajamski prostor trebalo bi da bude kompletno opremljen i otvoren za organizovanje različitih programa i aktivnosti do kraja naredne godine.